kako u toku leta radi, evo, najstarija poslastičara u Pirotu? Pa kao i svaki godine, znači Pirot je atraktivno mesto, pogotovo leti, dolaze nam veliki broj turista, naših ljudi koji tamo rade, gastarbajtera, i dosta se studenata vrati, tako da Pirot je baš pravo turističko mesto i za uživanje leta. Da li i dalje kao i svake godine imate tu tradiciju da ste najposećeniji u gradu i da je vaš sladoled najkupovaniji? Pa jeste, znači mi smo zadovoljni, jako dobro radimo, mi uvek se potrudimo da ponudimo nešto novo, naši sladoledi ništa ne zaostaju za ostalim sladoledima, čak i italijanski, znači mi radimo sa njihovim sirovinama i jako smo zadovoljni kako ide prodaja. A što se tiče mušterija, znači konstantno radite i ne pravite pauzu nikad? Ne, mi radimo stalno, nema pauze, pogotovo sad nama je sezona i tako da im je idealno mesto da se i zaslade i malo rasklade za ove tople dane. A šta se najviše kupuje pored sladoleda? Pa tradicionalno kačamak u Pirotu, znači to ne može da se ne proba, to je artikl broj 1. Sladoled, ništa manje ni limonade i slatkiši. Ovde narod voli slatko, znači kao što vidite, znači naša firma je dobro posećena. I koja je cena sladoleda limunade? Sladoled ubedljivo najjeftiniji u Srbiji, u Pirotu to traje baš dug niz godina, 20 dinara, ali limonada 70, kačamak 100 dinara i tako. Kod nas nema pravila gužve, ima i pre podne i popodne, ali neka špica bude to od 18 popodne pa do 22. I ovom prilikom pozivam naše sugrađane i sve ljude koji su tu, naši gosti u gradu, kao što znate da Pirot ima jako puno turista, da probaju nove ukuse. Ove godine aktualna malina sa belom čokoladom, cheesecake, Kinder Bueno, cookies, Oreo. Sve to su italijanski sladoledi sa Mac 3 kompanijom, znači tako da imaju mesto gde da uživaju.